Ja sam Milan mislio da neće. Pa nema tu šta da misliš ako si to... Viktore, molim te, nemoj da plačeš. Nemoj plaka, čovječe, dragi. Pa volite čoveče. Znam da me voli Milane, ali nije to to, nije to. Ajo. Prvo dete rodila kad sam s mužem bila u najvećem kaosu, kad sam trebala da idem u sigurnu kuću, kad sam trebala da zovem babu i dedu, da dođu po mene, tad sam ostala trudna. Sad sa njim, kad me ne voli, kad me mrzi, kad me prezire, kad je gotovo, ja ostajem trudna. Pa ja ne verujem da sam toliki baksus, toliki baksus. Ja više ne znam šta sam Bogu srežila ovoliko, šta? Ajde, nemoj se živci. Kao da sam čoveka ubila, kao da sam ja silovala, kao da sam Boga kamenje gađala. Ajde, smiri se. Viktor, ajde smiri se. Pogledajte. Okej, tek se. Lagano. Viktorija, molim te. Ne znam, ja bi najradije vas zvao sve sad same ovdje, ali ja ne mogu to, ovo je jednostavno moj posao. Viktorija, mislim, ne mogu da kažem, ni žao mi je. Ne znam šta da ti kažem, razumeš? Žao me same sebe. E, ne znam šta je drugo lažem uradila. Aj, nemoj plakat. Ajde. Aj, nemoj plakat. Dobro, šta god da jest, nemoj plakat. Molim. Ajde. Nema tu šta god, trudna je. Ajo, ba znam. I to si koliko trudno od prilike, jedno dva mjeseca, da? Tako. Milana, pa se to treba da vidi se odmah koji je stadij. Milana, meni je 4-5 dana od utorka stalno muka i stalno mi se spava, ja ne mogu da ustanem ujutru. Nisam znala da provalim, zato što sam odavno bila trudna i bila sam jako mlada. Koliko si godina imala kada si prošla bila trudna? Pa imala sam 16. A sad koliko? 21. Ajde idemo u... Joj, Milane, dragi. Da se vratimo u Belu kuću. Pa treba odmah pregledati to, sve kako šta. Pa što da se pregleda, ovo je dokaz da je ona trudna. Pa jes to, nego da se ode koji stadijum, šta, kako, trebam svima popričati. Joj, Milane, ovo nije baš podobno. Imate mnogo o čemu da pričate. Vratit ćemo se sad u Belu kuću da saopštimo i za drugarima da mogu da vam čestitaju, da ćete postati roditelji. Ukoliko Viktorija poželi da zadrži bebu, njoj ne može niko da naredi drugačije. Nemoj, Viktorija, plaćaš, molim. Milane, da ne plaćam. A šta sam mnogo zgrešila, ja ne znam. Koliko ste meseci u vezi? Milane, koliko smo? Osam. Osam, sedam i pol, sedam, osam.